Ovaj video je uspešno uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB. Veliki pozdrav sa Kiraši, danas pravimo jedan specijalni video. Mislim, meni je sklapa računara još jedan video, ali Leci nije. Zašto? Zato što će Lecin mali, a.k.a. Lecin sin, mlađi dete, tako? Da, mlađi. Mlađi dete Kolja da dobije svoj prvi računar i mama je rešila da ga ispoštuje. Tako da, mama, ispričaj nam malo, koji su tvoji motivi, zašto taj računar, šta? Prvo moram da kažem da ja cijelu noć nisam spavala. Snimala sam videe i snimala sam ceo život, sve i svašta, ali imala sam neku tremu. Što? Pa što kao sinu sklapamo računar, pa ćemo onda da ga iznenadimo. Mislim, on zna da će da dobije računar. Ali ne zna kada. Ne zna kada, a svakako ćemo da iznenadimo Kolju u jednom momentu, to je sklopit ćemo od računar. Inače, ja sam hteo da sa Vuletom sklapam njegov računar. Ići će još jedan video u nekom skorijem vremenu, za nekih nedelju dana, sigurno dve, gde je Vuletu sklapan računar. Mislio sam sa njim da sklapam, to bi bio epski računar. Neću. Nije bio dobar. I možda neće ni dobiti računar. Ozbiljan sam. Da, računar, sklapanje računara je ultimativni. Da, pa nema šta, znači nije bio stvarno dobar, znači mislim da mu neću dati ovaj računar odma. Tako da vam sklopit ću računar sam, snimit ću, stajat će ovdje računar, a ko nikada postane bolji dečko. A hoće. Pa, računar će ga usloviti. Znači, tako da ne tupio mnogo. Ovako sad, znam da ti je to lepši profil, rekla je kad smo došli, ja moram stojim ovdje s desne strane, ovo je moj lepši profil i stavit ću s vreme ovako. Šta je fora? Trudili smo se da komponente koje sklapamo, tj. Koje sastavljamo, neke ja dam, neke Leca kupi, neke nabavimo preko sponzora, ali neka suština je da će računar izgledati lepo, a da neće košta previše. Da me razumete pogrešno, košta dosta, ali smo pametno birali komponente. Idemo po redu. Ok, 2x8 GB na 3000 MHz i idemo na Intel mašinu, da nas ne prozivate da sklapamo samo AMD mašine, mada iskreno sklapamo Intel mašinu iz jednostavnog razloga što smo imali Intel procesor jedan viška ovdje u studiju, inače ti u životu ne bi sklopio Intel mašinu u ovom momentu kada postoje Ryzen, iskreno. Zezno si. Pa, baš sam te zezno što sam ti poklonio procesor, stvarno. Kako sam džubre. VD Green. SSD, 256 GB, SATA 3, da, ovaj, to će ti služiti za operativni sistem, to jest ne tebi nego Kolji, bit će prezadovoljno dete, idemo dalje. Šta je uradilo dok nisam bio tu? Cooler, ja ne znam da postoji bolji cooler za ove pare. LC Power Cosmo Cool LCCC, 4 heat pipe-a, 180 W TDP. Znam da ti to ništa ne znači, znači ljudima koji gledaju. Ali mislim da je fenomenalno. Ali jeste fenomenalno. Seagate Barracuda od 1 TB, hard disk standardan na 7200 obrtaja. Kompanija Enjoy nam je poslala napajanje. Da li si svesna si ti prvi lik u istoriji YouTube-a koji će imati ovo napajanje? Nisam. 500 W, zanimljivo je napajanje i ono što je bitnije, što ovdje vidimo? RGB. Enjoy Freja, što je Freja? Freja je nordijska boginja rata, ljubavi, seksa, potomstva, odnosno svega što predstavlja jedan život. Kako oni nisu mnogo razmišljali, znaš onako Grci, ono, hildu jedan bog i šta ti ja znam, znači, a Norvežani jedna boginja za sve. Da, Freja. Okej. Super zvuči im. Da, ono što je bitno da imamo 500 W, što je više nego dovoljno, i imamo 80 plus bronz certifikat. Uglavnom 80 plus je certifikat koji se dodeljuje napajanjima koji imaju efikasnost veću 80%. Dakle, nije bitno samo ti napajanje napiše njemu 700 W, ako je njegova efikasnost znači malo. To znači da ona efektivna struja koja može da isporuči ka komponentama se broji. 80 plus u bronza certifikatu, mislim da je to 84 ili 85% efikasnosti. Uglavnom 500 W ćemo imati kvalitetnih 85%, ajde tako kažem. No dobro, velika iskoristivost. 13 ampera na 3,3 V, 10 ampera na 5 V, 33 ampera na 12 V, kombinovano 488,9 W, dakle skoro 500 W.
i kaže Peak Power 550, uz komponente koje sam ti stavio, nikada ga nećemo zauzeti ni 50%, što je jako bitno. Što znači da mi sklapamo jedan fenomenalan računara, koje se ja igrala razumem u te računare. O, pa čestitam, vi sve znate o računarima, bravo. Ok, e, ovo je zvezda, ako mene pitaš računara, zašto? Ili Partizan. Ili Partizan računara. Pora je što smo ovu XFX RX580 grafičnu kartu kupili na kupujem prodaje. Dali smo 140-150 evra, slagaću to, nisam siguran. Ali cela suština je da za ovaj novac ne može bolje. Dobro. Ne može bolje. Imaš 8 GB memorije na grafičnoj karti, izuzetno je brza i za 1080p gaming bukvalno sve igre na maksimum. To jest ne sve, ali 95%. Kolja će da uživa. Kolja je bitno da igra GTA 5. No, ide, šamara. Fortnite. Šta to još može da bude? Takođe, ono što je jako bitno razumeš, će ovaj dao grafička karta možete koristiti kao pištolj. Sjajno! Bang, bang. Dobro, okej. Ja se izvinjam, idemo dalje. Kada smo objavili komponente ovog računara na Instagramu, inače zapratite nas na xrs Instagramu, takođe, opalite subscribe i zvonce. Nemoj da vas sanjam, jer ste nas osudili da nema procesora nigde. Istina je, nema nigde procesora. Izbor matične ploče je pao na B360M Mortar. Sjajna matična ploča. U ovom celom rangu, ja mislim da MSI bukvalno kida, da ne postoje bolje, bolje matične ploče u tom celom rangu. E sad, šta je fora? Ljudi su rekli da nema procesora, a ja sam im rekao da kada matična ploča ugleda, znači ono, mene, procesor se sam instalira. Kako to? Pa evo, gledaj sad, znači ono, jer ovdje imamo procesor. Da. Pa eto, vidiš. Kako to? Sjajna matična ploča, dobar procesor, četvorezgrani, Core i5, i sačuvao sam ti nešto specijalno. Čokoladu! Ona mi je inače dala deo novca i rekla je nemoj da potrošiš na gluposti, nemoj da divljaš, ću da budi pametan. Kada sam bio na promociji Computerlanda, pa je sad ovo, znamo da ti ne treba tastatura, rekla ja imam tastaturu, ali to što ti imaš je tastatura, ovo je tastatura. Šta piše ovde? Ajde, nego neke B može, u koje sniženje. Kumara, kumara, ovo je smešta, pošto kum snima, a tastatura se zove kumara. Sjajno. Ovaj, kume, ono što je sjajno, to je tlecoš, ono što je sjajno, to je ljudi, kako se svima obraćam ja. Sjajno što je toliko snižena cena ljudi, od 7399 bila je snižena na 2999. Ali moram samo da kažem da sam ja primetila prvi put ta neka sniženja na X kanalu i jedva čekam da bude neko sledeće sniženje i da kupim sve one neke figurice i neke majice i neke gluposti. Ima divnih stvari, ima samo divnih stvari. Pazi, ja ću ti pokušati što sam uzao. Znači, ne može. Znači, može drži hard disk. Molim te, može drži to. Znači, ono, ali najbolje drži, veruj mi da reći, najbolje drži Rockstar. Znači, pazdi kakav je to car, ono. Kako to ja nisam videla? Ne znam, uglavnom, figura je koštala i dobiješ kabel 3 metra za punjenje. Zezaš. Figura je koštala 4000 regularno, tad je bila na popustu 1000 dinara. Posle ljudi kažu, nema popusta kod nas. Ima, samo ne očekujte, malo nam je tržište da ih ima mnogo. Uglavnom, sjajna je tastatura, kratka, znači nemaš numerički deo. Mehanička vidim da je. Da, sve, znači ono sve kida, ali to ćemo na kraju kad stopimo mašinu da ti to sve probaš. Dobro. I ovde smo isto super prošli, Cobra Gaming Mouse, tako da smo napravili jedan sjajan RGB kit. Ima dalje, ima dalje. I mogu da otvorim ovo ili posle to? Posle. Sad sam nestrpljiva. Nije roze, ej ljudi, samo da vam kažem, nije roze. Snimam video gde ništa nije roze. Ovo je isto jedna zvezda. Šta je fazno kod ovo kućište? Mislim da si prvi lik, to je koja će biti prvi lik u regionu koji ima ovo kućište. Sad ne znam kada će dobio mi moj video, ali FSP, sjajno kućište, adresibilni RGB, 3, to je ne, pardon, 4 RGB ventilatora, kaljeno staklo, kida kućište da pare. Ima i staklo. Kida kućište da pare. Pa da ne tupi mnogo, kao i ovdje do sada, Leco, pomozi mi da stavim sve ovo na krevet. Inače, razlog za što što snimam ovakve video klipove je krajnje jednostavan. Svaki put kad nekom je prijatelju, drugaru ili osobi za koju ja odlučim, by the way, ovo je to jako bitno da se razume, dakle ja odlučujem kome snimam i šta snimam i zbog čega snimam. Jer su u jednom momentu ljudi počeli da me smaraju ko kad ćeš meni, kad ćeš ovo. Čak i par youtubera bilo toliko bezobrazno da je istimalo fanove svoje. Pazi kako ovo ja da potisam. Istimali su svoje fanove da me fanuju i pritisnu da im ja pojurim komponente.
Šta to znači da im pojuriš komponente? Da im bukvalno... Dobim komponente da za džabe, a ti da im juriš tako komponente. Tako je, znači ono, kraljevi. To je baš bez veze. To je toliko jadno, ja nemam reći, vrtelo. A nema veze, znači ono, ljudi, ja nisam Crveni krst, moja je dobra volja, tako da, nadam se smo sad ovo... Samo jednu reč za to. Tako je, tako je. Mnogo je ovaj to jadno, majke mi, znači ja ne mogu da vjerujem ono. I onda me fanovi smaraju i onda ovaj par ljudi me prozivalo, bilo prepsovalo mi ono ovaj decu, ne možeš zamisliti što ću, očala te kevu ko siso, pičko ko nisi mu ko sklopio čunar. Nepristojno. Koliko jadno, brate, ja ne mogu da vjerujem ono. Znaš, a to je ono, daš ljudima, znači ono, ovaj, prst toči ruku, nevratno. Stani, Jelena, polako, ne, postoji redlo se za sve, ne, stani. Jako bitno se ovo sve slaže. Ovako sad, ideš kod kocki u sobu. Dobro. Tražiš mu šraf cigare koji stoje pored njegovog kompa. No, moram da nosim i ovu kocku. A? Kad ide kod kocki u sobu, moram da nosim i ovu kocku. Samo kreni. Mislim da je pokvario. Zamislite, samo s decom snimao nekom. Šta će mi veći dete od lece on? Dobro je što sad on nije tu pa mogu da joj govaram. Mnogo lepo kućište, mnogo volim ovaj stil. Ima dva tastera, znači power i RGB taster, mikrofon, slušalice, indikatori za hard disk i za to da li upalje računar, USB 3.0 konektori, divno. Evo ga, iFixit. Kako si to tako bez mene, ja sam tako htjela da ga izvadim. Što bre, leco, tako je. Leco! Pa vi ste bezobrazni! Nismo mi, život je tako. Nismo mi. Ti si rekla, mi smo ostali vidjeli. Ti si rekla, ali to je život. To je život. To je život. To je život, to je lepo. Prekinite. Kućište ima kaljeno staklo. Kućište izgleda sjajno, ko će to da briše svaki dan? Pa nećeš imati mnogo posla kod toga, znači ono, to je jedan najveći zabluda, by the way. Izuzetno, ovo je debelo kaljeno staklo, imamo ovdje metalnu šinu. Imamo šinu i s ove donje strane, tako da ne postoji način da ovo pogrešno staviš, ali i za trenutak ćemo ovo staklo da odložimo sa strane. Ono što je zanimljivo kod ovog kućišta je što imamo filter sa gornje strane, magnetni filter je u pitanju, i možemo gore stavimo 280 mm radijator ili 240. Mi ćemo ovdje gore verovatno da skinemo jedan ventilator odavde napred i da stavimo jedan gore ili ćemo taj jedan staviti na... Na ovaj pomozi mi... A šta se dešava sa tom rupom? Nema rupe, znači ono, samo ovaj će ti svetlati od ventilatora napred i izgledaće ok. Zbog flowa, šta mi je ideja? Ideja mi je da sa CPU coolera, sa coolera za procesor, stavim ventilator gore da izlači, da ovaj RGB stavim na sam cooler, i to će izgledati lepše. S obzirom na to da je ovdje stakleni deo, pa će izvan utrati. Tako je, i ovdje, ovaj, kad bude svetlo, znači ono naš bit će tako mnogo lepše. To mi je plan. Hoćeš da mi kažeš da svi ovi ventilatori svetli. Da, svi, i svi su RGB, što je jako bitno, ono. Adresibilni. E da, i vezano za to imamo ovdje tu konzolu, i ako se slučajno dokupi neki ventilator, koji je FSP, kasnije ono. Dobro. Ovaj, ukoliko ih uvoznik uveze, znači imamo mogućnost da priključimo još dva komada. E sada, imamo i napred kaljeno staklo. To mi se dopada i jako. I jako je dobro što je više otvoreno i ovdje, skroz je otvoreno. Što znači da ventilatori imaju gdje da hvati vazduh. Mnogi proizvođači se zvezno zatvore ovo, što je totalno ono glupost najveća na svetu. I ostave dole samo ovaj otvor za usisavanje ventilatora i onda to izgleda lepo, ali kao šta? Znaš, ventilator... Ima da uvlači vazduh, pa nije da ga izbacuje. Da, i onda je to problematika. Tako da sad ćemo da skinemo i ovo kaljeno staklo napred da bismo lakše mogli da... Da li to kaljeno staklo ide na šrafove ili može samo da se skine? Ide na šrafove. Okej. Okay. To je to. Šrafove stavljamo ovdje, svi izlizi šrafove i daj staklo ovdje. E sad lako pristupamo svi ventilatorima. Ono što bi ja sad uradio, ovaj donji ventilator bih izvadio. Uzimamo iFixit, inače ovo nam je novi alat. Velika zahvalnost našem drugu Atili koji nam je poslao ovo, jer bez ovoga je mogao da se radi, ali s ovim se mnogo lepše radi. Ovo izgleda sjajno, kao za brušenje zuba. Što je to sjajno? Ok, otkačili smo ovaj ventilator, stavit ćemo ga naprijed. U ovoj kućište ima standardno nosače za hard disk, nosače za napajanje i ovaj digitalni header, što je najbitnije, se stavlja na matičnu ploču. To znači da ćeš praktično sa softverom matične ploče kontrolisati sve. Aha. Što je jako, jako bitno. Kao vaš računar što radi. Tako je, bukvalno, kao što je kocki računar radi. Da. Leco, molim te, dodaj mi matičnu ploču. Ja se nadam da sam zaista pogodila, a mislim da baš jesam.
Bravo, ti si legenda. Ovo se zove IO panel, pokriva praktično ovo, vidiš. Dobro. To ono što je jako lepo što je crni, inače nisu crni, obično su ovako... Srebrni. Srebrni, ali pošto je sa crnom kućiš, mnogo će lepo pozaje izgledati. Jel ti smeta nešto ovde? Ovo je ovde kabel, po meni je jako ružno što je ovde ovako stavljen fabrički. Bilo bi bolje da ide odavde, pa da ovde napadamo ovu ruku. Da, videla sam to, ali može to nekako da se pričvrsti? Naravno, sad ćemo da zamenimo. Što znači da neko kad ti sklapa računar, mora da vodi računa i o estetici. Pa to je danas jako popularno, znaš, otud se pojavio i RGB i što ti neki stvari, jer cijela ideja kad ti se sklopi računar da to bude... I ukras. Pa da. Funkcionalna mašina, ali i ukras. Kao kod automobila kada nešto pimpuješ. Evo situacija, klincima smo razdvojili sobu. Teodorini ukrasi su ram, flamingosi, labudovi, roze klavir, roze prekrivač i slično. A Konstantinu će glavni ukras biti monitor, računar sa puno arhivskog svetla. Ako bude radio, naravno. Da. Ok, ovo smo 1000 puta sad pokazivali i vezano za ovaj cooler, ali pokazat ćemo opet. Mogu ja da pokažem kako je to jednostavno uraditi? Dobro, gde treba staviš ovu koju rupu? Imate ovako tri rupe, zato što Intel podnožje praktično su tri. 1.1.5x, 1.366 i 2.066. Gde si stavila? U srednju. U srednju, ok, bravo. I onda uzmete ovaj plastični deo i praktično navučete. I onda to više ne može da se pomeri i slično. E sad kad ovo napraviš, samo staviš ovako. Ne možeš da pogrešiš, znači lepo su izbušili ovde ove rupe za ove šrafove. Tako će leći kako god da staviš i pažljivo, samo hodiš dole u kesu, malo zategneš. Bitno je da ovo ostane ovako. E sad, Leco, nam trebaju ova četiri. Da vidim. Viš, distancera. Dobro. Stavi ih ovako ovde na svaki. E, ne. Aaa, vidi. Znači, mora kao... Postoji razlika. Da, mora kao kupa da stoji. Vidim. Tako je. S obzirom na to da je različit ovaj deo. Okej. Sad stavljam ove šinice. Pošto je ovo simetrično, čista je dužina odavde i odavde, znači od dijagonala. Jasno. U zavisnosti toga kako stavljaš ove šine, pošto kuler ide na ove dve rupe ovde, diktiramo da ćemo imati ovakvu rotaciju kulera ili ovakvu. A šta mi ovaj put hoćemo? Mi ovaj put hoćemo ovo, zašto? Zato što ventilator je napred kućišta uvlače ovako vazduh ovde. Dobro. Ovaj ventilator ovde to hvata. To nam je ovaj koji ide na zid. Tako je. Znači on ne ide na zid, znači on išao je bio na zidu, to jest na kuću. On je bio na boku, a sad ide ovde na zid, dobro. Da. Onda ovaj ovde ventilator praktično odavde izbacuje ovamo, a ovaj izbacuje gore, te topa vazduh koji će izaći sa kulera. I zato je bitno da imaš taj takozvani airflow, znači odnosno pravac kretanja vazduha. Ovo ćemo sada vratimo ovde. Dakle, nama treba ova rotacija. Stavljamo na srednju rupu. I sad uzimamo praktično ove šrafove. Samo je ovo jako bitno da bude na srednjoj rupi. I šraf ima ovde. Sve će da pokvari. Ajde. Ja ih šrafim? Da. Pa joj, imam tremu, ne mogu, sve ću nešto, mislim da ću pokvariti. Pa nema šta pokvariš, mislim, ovaj... Sve je dobro dok računar nije pod vodom. Tako da je pipavo. Koliko treba da zategneš? Zategneš dok god možeš ono. Mada ja ću to da finaliziram, ti zašrafi. Ja ću ovde da sada to stegnem sa šrafcigerom muški. Jer ja sam pravi muškarac, jak muškarac. Šestor deca. Eto. E sada. Termalna. Mi u paketu dobijamo termalnu pastu. I ona je dobra. Možda čak i vrlo dobra. Ali stavit ćemo bolju. Stavit ćemo Noctu. Pošto Noctu, a kako vam treba termalna pasta, pošalje nam kilo paste. A pored toga, to je vjerojatno najbolja termalna pasta za 24/7 režim rada korišćenja. Dakle, NT-H2. Svaki kuler ima ovu nalepnicu, to nemoj da zaboriš nikada skineš. Pogledaš manje više da li ti se gađaju inače šrafovi. Sve se prišvršćuje sa ova dva šrafa ovde. I sad ćemo skinemo ovo, nanosimo termalne paste, opa. Pokvarimo ploču. Nanosimo termalne paste. Ja sam stavio malo više nego što treba, ali u principu slučajno. Jednostavno se desilo. Treba manje od ovoga, ali nije strašnije od ovoga. Treba da skinemo ili može i da ostane tako? Može da ostane, nije problem. Malo će otići sa strane, ali to ne... Znači ako neko drugi sklapa, isto nema veze ako stavi malo više, jel tako? Tako je. Nije problem ako se stavi malo više paste. Ovo pričvrstite ovako, bukvalno sa prstima. I na kraju sa šrafcigerom. Jednu stranu. Drugu, ideš, što bi se reklo, postepeno, znači ne moraš odmah jednu da zategneš i sve snage. E sad, zašto volim onaj moj dugački šrafciger? Upravo zbog ovih stvari. Imamo ovde Y-Fixit u ovu formu. Veš? Sjajno.
Pa mu ne smeta što je tako mekan? Ne, ne, pa to je sajla. Znači, sajla radi posao. Ali, opa, ali ovde viš, ovde izgleda nije, da ovde ladno nije najfiksi, to viš, nisam ni znao. Mislio sam da je ovo namagnetisano, a nije. I onda ti praktično staviš ovde, znači ono, i okrećeš, znaš, i to sad, znaš, može tako. Da donesem dugačak šrac. E, donesi dugačak šrac. A koji? Jedan, sam traži kocki dugački čas igra, znam. E, viš, koliko je lakše se radi, znači ono, ne mora da se ovde guzim oko kulera, da zakačim neko rebro i slično. To bi bilo to, ono što nam ostaje, mnogo je lakše dodatno stavimo i ventilator, pazimo gde će ići kabel. Ono što je sjajno što i ventilator ima na sebi ovu, da kažem, penastu površinu, nešto između gume i sunđera, koja će praktično smanjiti vibracije. A kad se smanje vibracije, smanjuje se i buka. Na svim nivoima postoji, Leca se sad pitala kao nisam znala da postoji razlika u termalnim pastama. Na svim nivoima svega, znači imaš razliku kvaliteta. To malo bolje uvijek platiš malo više. Malo... Ili puno više, zavisi. Ali u principu to je tako. Viš, ovo je sjajan moment, oni su to mnogo lepo rešili. Sajlicama. Pa da, mislim, bukvalno bukvalnim žicama. I samo ćemo ovo da namestimo ovako malo gore da bude ravnije, da se prenese podjednako i to bi bilo to. To je to, tako se namontira. Ništa šraf, ništa. Kako ništa šraf? Ne, ventilator. Da, ma sjajno rješenje, znači mnogo se lako skida. Da, jednostavno, mislila sam sad čitano što si šraf. I možeš, viš, ovdje nam se desilo, ovo se neki put desi. To je to što sam pitala šta mu se desi. U proizvodnji si iskrivio jedan fin. Možda je lako stavim? Ne. Ne, potrebe, iskustva ovde radi, evo ga ispreska. Ali to je bilo to. Ok, sad je matična ploča praktično spremna se ubaci u kućište. Kakva Avengers matična ploča. Da, super izgleda, ima taj moment. Ali pre toga ćemo da ubacimo napajanje u kućište. Dobijamo kabel, Europa kabel se inače ovo zove. Ima ovakav konektor. Dovoljno dugačak kabel. Nije 2 metra. Nije, ali je dovoljno dugačko. Jako su lepi, znači nije modularno napajanje, ali tebi to u principu i nije toliko bitno. Viš ovdje RGB switch, na ovaj taster ćeš praktično menjati osvjetljenje ventilatora. Inače, viš to je jako zanimljivo. Ventilator, mnogo posjeća novi ventilator unutra, a nisu iste kompanije u pitanju. E sad, ono što je sjajno kod ovog kućišta, što u paketu dobijate nosač za napajanje. I to se ovako montira. Dobijemo vezice. Ne, uvek idu vezice. Oni baš super cool, pa su i... Ali proizvođači koji se sete toga su carevi veliki. Iz jednostavno razloga što sa tim vezicama rešavaš gomilu kablova u kući, što ono, glupost, ali kad ti treba, znaš, ne mora dođeš da kupuješ, ali tebi treba 5 vezica. Pa ne, sjećam se kada ste radili za XR projekat, pa gomilu vezice se uzimali. Pa da. I jurcali i tražili, ovo mi je dobar moment. Mislim, sitnica, ali dobar detalj. Uzdravlje, Jelana, na pola smo puta. Već na pola? Važi što smo na pola puta, samo te ložimo na te. Uveš nastalo toliko da... Uzdravlje. Lepo je prirodno. Lepo je prirodno. Da, evo, prirodni sokić. Uzmeš te kablove i bukvalno ih ovako protneš. Ja se iskreno nadam da oni koji tebe prate i gledaju sve ovo da umeju da sklope jedan svoj računar. Ti ne možeš zamisliš koliko smo mi ljudi naučili da sklope računar s ovim, zato i ovo i radimo. Baš se nadam. Da, bukvalno... Da ima baš pametnih ljudi, prvenstveno pretpostavljam da to rade dečaci, momci i da umeju danas da sklope sopstveni računar. Izlačimo četvoropinski kabel za procesor. Pardon, osmopinski. Manje više smo spremni da ubacimo matičnu ploču. RAM memorija, molim te otvori. Jelena, taj neprofesionizam da te tolerišemo! Jelena, evo, Jelena, ne! Može, može! Snašla se, videla je malu sekiru. Ti budi mala, velika sekira će bude mala sekira. HyperX Predator, ne treba nešto previše trošiti reči o RAM memory, pouzdana, dobra, lepo izgleda ako me ne pitaš i mislim se sjajno uklapa ovu ploču. Prvi i treći slot nam treba, objasnit ću ti posle zašto prvi i treći. Ubaci se ovaj RAM u ovaj... Ovako. Pa ajde, pogledaj, tako ide. Sad ćemo da vidimo odnosno novi zarez gde je. Jer upada to po sredini, ili se klacka? Upada. Pa gurni samo, ajde. Aha, on se sam, ne moram da ga zatveram. To jeste suština, to je ono što sam hiljadu puta objašnjavao. Sklapi računara je kao sklapanje Lego kocaka. Ako to znate, znaće ti i ovo. Jednostavno, samo na jednu stranu može da upadne i samo sred. Ovaj moment mi se dopada, to što si samo... Da, to, jasno, žabica samo. Da. To je to, eto. Ti imaš 2x8 GB, ukupno 16, dual channel režim rada memorije, šta to znači? To znači da kada procesor koristi memoriju, on čita i sa jedne i sa druge radi ovako.
u prevodu duplo je veći prenos. Ja se ne radi paralelno, nego na izmenično. Pa da, i duplo je veći prenos. I sad imaš više ti kanala rada memorije, imaš single channel, to je kao samo, kao samo jedan RAM radi, mada možemo i od dva naprijed raditi single channel, ako ubacimo pogrešne slotove, ali kod ove ploče u prvom i trećem je dual channel. E sada, kada budeš htela da upgradeš računar, ili budeš imala, to jest imala potrebu, onda mislim da 16 GB, pošto će ovo mahom da bude gaming računar, nemaš potrebu nikad to da uradiš, ubaciš još ova dva slota isto kakav RAM, po principu samo ubaciš, ne razmišljaš i dobiješ 32 GB. Pretpostavljam da se mnogi pitaju zašto jedan roditelj detetu od 8 godina sklapa računar i sklapa dobar gaming računar. Mislim da je tu jako bitan moment i tog nekog vaspitanja. I kad smo kod vaspitanja, by the way, ove nalepnice nisi dobila, da znaš. Znači, vidjeli ste da su bili u kadru. Tako ja mislim. Potonula sam. Ne, Jelena, to je standardna procedura, moramo da ju sad podignemo. To je standardna procedura. Glavno nastavi, izvini. Današnje deca jednostavno rastu sa računarima, rastu sa tehnologijom. Ako im oduzmeš računar, internet ili bilo šta, imam utisak da kao da si im amputirao određeni deo tela. Mislim da ne treba deci to nikako zabranjivati, ali ograničavati, učiti pa i rasti sa sopstvenom decom, mislim da je to jako bitno. Jeste, tu mnogi greše... Sastavni deo života naše dece je tehnologija i sve ovo što sada radimo. Ako zajedno sa njima to radimo, mislim da je mnogo bolje. I ako im isečeš nešto, po principu, znaš, boli te glava, pa odsečeš sebi glavu, istina, više nemaš glavobolju, ali, razumete? Jedan moment je kada ti daš deci računar, tablet, telefon ili bilo što zato što njima nećeš da se baviš. A drugi moment, kada sve ovo njima daš, predstaviš da bi oni jednostavno sazrevali u to, odnosno i učili o svemu ovome, u krajnjem slučaju, o tehnologiji i rasti paralelno sa tim kako tehnologija i rasti. Tvoja matična ploča je Micro ATX. Što to znači? To znači da imaš te formate. Micro ATX, zaboravio sam na pamet, ali ima recimo 25 cm ovako i 30 cm ovako na dole. Što znači da ona se idealno uklapa u ovo maleno kućište. Uklapa se, ali tvoje kućište je ATX formata, a ploča ti je Micro ATX. I ako ja sastavim ovu matičnu ploču ovako ovdje instaliram, vidiš da ovi šrafovi koji bi inače došli ovdje, se jednostavno ne gađaju. Morat ćemo neke šrafove da prebacimo. E sad ovdje u paketu ne dobijemo taj tool, a sad ću vam pokažem šta je jako bitno. Ovo je jako bitno kada pokušate ove distancere da ošrafite. Ovaj, da kažemo, alat vas spašava. Jako je teško odvrnuti ove distancere ovdje, ali ako imate ovaj alat, to je laganica. E sad mi ne odvrćemo odavde, ali ćemo ovdje da odvrnemo da bi vam pokazao šta je suština. Mnogo se lakše odvrću i kada nema ovoga alata, onda je ogroman problem. Onda mora da uzmeš klješta, da se zezaš sa tim, tako da potrudite se, nabavite ovo, ovoga imate na AliExpressu. Da stavimo na odgovarajući Micro ATX. Ali znači sve je prilagodljivo u suštini. Da, naravno. Sad ubacujem matičnu ploču, zašto ja insistiram svojih instalera cooler? Zato što možeš da uhvatiš ovako cooler i da ubaciš matičnu ploču. Ovo ti se 1000 puta desi, kad stavimo matičnu ploču najteže je ubaciti ovaj smopijski konektor. Ali, ako budemo dovoljno pametni, predrži ovo, pogledamo pažljivo njegovu poziciju, samo malo, rotiramo kabel i onda stavimo ploču ovdje ovako u kućište. Priključili smo kabel i onda je 10 puta lakše. Ne moramo posle se mučimo, da se naprežemo. Ovdje isto je jako bitno, pogledamo da li je svaki konektor slobodan. Pošto neki put zna lim da se savije ovaj koji drži ove stvari i on to može da bude problem. Ali u principu stavili smo sve na odgovarajuće mjesto. A sada su nam potrebni samo šrafovi da zašrafi matičnu ploču. Uvijek zašrafi ovaj srednji. Ili kad zašrafiš srednji, manje više si fiksirala matičnu ploču i posle toga sve ide mnogo lakše. Mi devojčice se ovako igramo sa perlicama, pravimo narukvice, ogrlice. Odvajamo. A mi dečaci se ovako igramo sa računarima, overclockujemo RGB. Pa to je to, svako ima neku svoju igru. Evo zašto dugački šrafciger, kako bi ovdje ušao, znači pogledaj koja je to milina šrafcigera. A čini mi se da ima magnet. Da, mora da ima magnet ono, inače ako nema magnet. Da, vidim da je nemoguće to uraditi. Mnogo, znači divna stvar. Ovi ventilatori ovdje naprijed ubacuju vazduh, koji ovaj ovdje hvata. I skida topao vazduh s ovog hladnjaka. A topao je zato što se prenosi tu plota sa protivstrane njega. I onda taj topao vazduh u ovaj gornji hladnjak izbacuje gore i ovaj ovdje.
I ti sve vreme imaš, znači, ovaj, cirkulaciju. Kroz računar. Tako je. Okay. I uvijek je bolje da imaš više ventilatora koji izbacuju vazduh. Ovaj, i tako da je njihova jačina veća od onih koji izbacuju vazduh. Tako je, tako je. I to je cela suština što ćemo tako i ovdje da izvedemo. Namjestit ćemo da ova dva ventilatora se okreću na većem broju obrtaja nego ova dva naprijed. Jasno. Okej, okay, ekipo, sad nema neke prevelike filozofije. Zaboravili smo da ubacimo N2 SSD. Ovdje se isto uštedela novac jer smo igrom slučaja imali viška. Sjajno. Da. Pa vi ste divni. Da. Ovo je taj jedan šrafčić, vidi kakav je, majušan. E sada, može se desiti kod nekih matičnih ploča, jednostavno ne radi kad ubacite u drugi slot, ne znam zašto. Kod neke se jednostavno to događa, ja mislim da Morkar nema tih problema i stavili smo posljednji BIOS. Dakle, ili ćemo ga staviti ovdje ili ovdje, ali ajde za početak neka bude ovdje. Inače ovaj SSD se sam po sebi ne greje mnogo. Tako da tu neće biti nekih problema što se nalazi ispod grafičke karte odmah. Pa da, mislim sve što se pregreva ovaj, može bude problem. Neki ovaj novi SSD-ovi, takozvani NVMe, imaju ovaj, pod navodnicima zajebane kontrolere. Ovaj, moćni su kontroleri u pitanju i kad je nešto tako moćno, onda se i dosta i greje. I onda to može da obara performanse, da degradira performanse, na kraju dana može da crkne SSD. Ukoliko recimo staviš neku grafičku kartu koja se nalazi tu blizu, i onda ta grafička karta praktično, što se taj kontroler sam po sebi na SSD ugreje, ga grafička karta dogrejava i ne da mu prostor da diša. A može li kako da se napravi da se stavi tu ventilator pa i to hladno? Pa postoje ti takozvani pasivni hladnjaci, bukvalno ako parče aluminijuma, se tako izrazim, iz rezbareno koje se stavlja na njih, ali ovaj konkretno model koji ti koristiš se uopšte ne greje. Okay. Da to nije NVMe, nego to je praktično SATA ovaj, 3 SSD samo u ovom formatu. Tako da, zbunjujem te sam sa tim informacijama, ali ne bih okay, ali pitajte, ne greje se. Postoji mogućnost da ako se greje da se i ohladi, jasno. Tako je. Dobro ekipo, to je manje više to. E sad je potrebno, pa nema šta, da ubacimo još grafičku kartu i da utegnemo kablove. Znači, tu sad nema neke velike mudrolije, ovo se obično radi u timelapsu, pa da ne tupimo nogu, pa hajde pređemo. Hajde da uradimo taj. Kiraši, manje više smo sve napakovali. Dakle, grafička karta je jako lepo legla. Poslije ću utegnem ove ovdje kablove. I ono što je jako bitno da se razume, da sam ipak odlučio da na power taster, to jest na RGB taster, pošto ovdje imamo duple tastere, imamo power i RGB taster, kontrolišem RGB. Mislio sam da mu povežemo s matičnom pločom pa da može softverski. Međutim, kako klinci razmišljaju? Samo što pre da sve bude tako gotovo, je. Da lepo i to sve izdana... može radi novi taster. Jako jednostavno. A zašto za dete od 8 godina mislim da je za početak jednostavnije možda da ide na taster? Sigurno, sigurno. Znači, bukvalno s jednim tasterom menja sve, inače i napajanje će moći da menja novi taster pozadnje. Ovdje imamo taj taster isto za RGB switch. I ono što je jako lepo što svetli ventilator dole i što svetli ovaj ovdje Enjoy logo. Kad smo sve napakovali, nikada, bukvalno zapamtimo, nikada ne zatvaraš stranice, sklopiš sve i onda kao dindala radi. Dobro. Znači, sada ćemo provjeriti da li radi. Ja ću znati po postkodu, to je spomin diodama da li je bacio sliku što se tu događa. Šta okay. Ja radim? Sad ćemo napajanje. Tvoje samo pritisneš ovaj taster. Dakle... On je već na jedan. It was at this moment he knew. He fucked up. Ne! Zna za foru. Ne, teo sam da je prodam u standardnu foru kad je isključen ovdje pa kažem ti ovdje upališ i ono ništa. Aj sad ti kao ne znaš, ajde. Ti sad kao ne znaš. Šta ja sad treba da radim? Sad treba da klikneš na power dugme, ovdje power. Ajde klikni. Gdje je power dugme? Evo ovo ovdje. Jao, radi! Ne. E viš, bukvalno novi taster, znači ono menja ovaj čekaj razne modove. Ali zadrži malo da ljudi mogu nešto i da vide. I da vidite s ove strane. Evo sad mogu da menjam paralelno. Evo ga i ovaj ovdje Enjoy dole. Šta je suština? Suština je ćemo sad opet u timelapsu sve ovo da zatvorimo, brzo da utegnemo kablove. I onda se bacamo na instalaciju operativnog sistema. Video igara. Ovaj, video igara i sve što je potrebno za kolju. Inače tražili smo malo pre smo ga zvali da nam da njegov Fortnite nalog. Tako da možda se ulogujemo kad donesemo kući da sve bude tip-top spremno. Sjajno. I ovaj, da ne tupimo nogu, hajde mi lepo da ovo zatvorimo i prelazimo timelapse.
Jelena, evo ti kumara i kobra. Okej, ajde otvorim više što sturu. Zamislim, otvaram nešto što nije roze. Zamislim, ne mogu da verujem, kako to? Kako to? Kako to? Kako to? Nije mi jasno. E, vidiš, možeš i da vadiš ovaj tastere da menjaš. Možemo da ištampamo na 3D štampaču neki specijalni taster. Da, mogu li samo na 3D štampaču neki specijalni taster da štampamo? Hajde. To ti je dobra ideja. Što mu je ovdje dole? Pa ako staviš na podlogu da se ne klize tastatura po podlogu. O, prvi put vidim, izgleda da je ovo bio neki izložbeni primjerak, pa su ovo stavili dole, pa su zalepili na svoj na zidu. 100%. Uvalili su mi. Da, Bog da nam svaki put uvali za 3000 euro. Samo nam uvalite, vi s Computer Landa, uvalite nam da nam nije dobro koliko nam uvaljate. O, nema to, ovo vam je prava srpska žena. Znači, ovo, pogledaj, vidi bre sine. Svaka čast, dajte vam, polako, polako, da me ne povrediš, polako. Neću, neću. Daj mi sekiru, molim te. Plašim se samo u nokte da ne uništi. Objasnila. Okej, to je to. Ovo, ako mene pitaš, 3000 nara vredi. Samo nek uvale. Pa ove? Ne, buni. Joj, slušaj zvuk. Dobre. Milina. Lepo je kućište. Lepo je kućište. Jako je. Ima po meni jednu manu, koja na svu sreću nije nešto kompleksna. Donji ovaj filter, ajde da vam pokažem da vidite. Dakle, imamo taj gornji filter i on je tu na mjesto treba da bude i super, ako ne staviš, ti kad staviš ventilator, on izbacuje gore. I onda nema problema, ali problem je kada nemaš te ove ventilatore gore, upada prašina. Da. Tome ovaj filter služi. Međutim, ovaj donji filter me nervira. Jer? No, sad će vidiš ono, mnogo su ga kretenski uradili, znači ono. Ti moraš da bukvalno nagneš kućište i onda da ga ovako izvučeš. E sad, okej, vidimo sad u momentu kako svetli, to je enjoy. Međutim, kad ga vraćaš, nervira me što su ošte stavili ova dva zareza ovde. Da bi ti mogao da ga slajduješ. Da me razumeš, ne mora da obaram kućište i slično. Nego mora stavim ovako ovde. Pa da upadne ovde. Ali možda da možeš stavljati pa, druge strane. Sa svake strane, kako god stavim, isto mi. Razumeš? Ne znam koliko košta, kapiran nije preskupa, ali s druge strane, dva kaljina stakla, napred, pozadi, lepo hvata vazduh. Pa vidjet ćemo kakve su performanse. Pa ti koliko košta. Koliko košta? Oko 100 evra. Oko 100 evra košta? Da. Vidite s kakvim se preznanjem dolazi u sklapi računara. Bravo, jel ma? Sad je ostalo u timelapsu da instaliramo operativni sistem. I onda ćemo neke finalne utiske, ti ćeš u momentu probati sturu, miš i to, pa da vidimo kako ti to sve izgleda. Sikiraši, stigli smo do kraja, sve sam utegao, kućište izgleda sjajno, vidjet ćete kratak after movie. Nakon naše izlaganja, Leco, kako tebi sve ovo izgleda? To je meni mnogo bitnije. Pa meni se dopada. Najbitnije je kako će se Konstantinu to dopasti. A mislim da hoće. Sve je u RGB-u. Stavio sam u Fortnite desktop, sam ustavio. Probali smo Fortnite, sve ide savršeno. Moć je, sad se spremi na kupovinu gomilu igara. Pošto ja neću skalirati piratski, sigurno to hoće sigurno to. Tako da na svakih mjesec dana to je po 60 evra, da znaš. A da li može ono što smo već kupili i što koristi na telefonu da se prebaci na račun? Neki da, neki ne. Brawl Stars recimo može, zato što instalirao sam ti taj Android emulator Nox. I onda to može, ali neke stvari, postoji verzija za mobilni, postoji verzija za PC. Što znači da moramo da kupujemo ponovo za PC, da. Pa šta će, tako ti se zalomilo. Ok, ostala samo još jedna mala sitnica. Mala sitnica, gledaj. Leonazi. Ok, skini ovo, molim ti. Uz malo... Da li je moguće da si sve pokvarila? Ne, ne diri, ne diri, beži. Beži. Hajde ti to malo. You had one job. Ti to kad pustiš, znači neko ko nije profesional... Ne! Aha. Stani, imamo još jednu šansu. Imamo još jednu šansu. Zalepili su kao što naši proizvođači lepe na proizvode, pa ti treba jedno mjesec dana da to ostružiš sa čaše, neke tanjira. Kako sam izmozgavio kućište. Propade nam premijera! Evo gotovo, ne, evo ga gotovo.
Ne vredi, mora tako. A posle ja ga sam zabrljala. Vidi ovo. On vidi ovo našte lice. Izvinjavam ti se, nije od tebe. Ne kuni me. Smooth operator. Smooth operator. Unešit ću nokte i lake, sve, sve, sve. Sve što imam. Samo da dete bude srećno. Da duh man. I eto, kao dlanom od dlan, 5 minuta kasnije. Skinuta je nalepnica konačno. Uglavnom, sada sledi taj kratak video u kome uživate u pokrivalicama, u kadrovima prelepim ovog divnog računara koja mene pita, ja sam prezadovoljan. Utegnut, lep, RGB, jednostavan, brz. Nismo koristili, ne znam ja kakve komponente, 8600K procesor, to sam zaboravio da pomenem, nisam rekao ni u momentu, to sam shvatio. 6 jezgara, visok clock, 16 GB RAM-a, XFX RX580 grafiška karta, bombona. Koji će biti zadovoljan, Konstantinu će ovo biti prvi računar, ima 8 godina, tako da verujem da je više nego... Biće prezadovoljan, biće prezadovoljan i sve što ga više bude koristiti, sve što više bude odlazio kod svojih drugara, skapirat će koliko ima jak računar. To tako ide. Dan kasnije, računar nije mogao da se upali, iako je prošao rigorozne testove. Da li ćemo se izvući iz ovoga na vreme? Više o tome u nekim od narednih klipova.